Poštovane zvanice, poštovani ljudi, poštovani prijatelji, dobrodošli na završnu konvenciju liste Pirot protiv nasilja. Drago mi je što smo se okupili u velikom broju, posebno mi je drago zbog gospode iz Beograda i ja vas molim da ih još jednom svi pozdravimo. O meni već puno toga znate. Naročito vi koji pratite društvene mreže, koji pratite udruženje i koji pratite sve naše aktivnosti i na internetu i na portalima. Moje ime je Darko Božić, ja sam diplomirani inženjer mašinstva, bivši prosvetni radnik. Radio sam u školi 15 godina, situaciju koja se meni desila u školi znate. Ja ne znam da je neko više maltretiran i šikaniran od ovog režima, od režima Vladana Vasića, nego što sam ja u ovom gradu. Znate da je policija dolazila na posao pred decom da mi uručuje pozive za saslušanje. Znate da su dolazili kući pred porodicom, ispred moje dece, da su me vodili u policiju na saslušanje, da sam davao silne izjave, da ima puno krivičnih prijava, prekršajnih prijava, saslušanja, izjava i tako dalje, da ne pominjem šta je svega tu bilo. Mislili su da ću da pokleknem, da ću da odustanem, da ću da se predam. Dobio sam još veću snagu zato što sam video sa kakvim se zlom ja borim. Zlo u ovom gradu je otelotvoreno u partiji koja je na čelu grada. Ukoliko glasate za listu broj 1, Pirot ne sme da stane. Gradonačelnik Pirota, odmah ću vam jasno reći, neće vam biti Vladan Vasić, već Aleksandar Đorđević Aki i Zvonko Veselinović iz Beograda. I svi njihovi nalogodavci koji im šalju naređenja šta i kako da rade. Znate da sam uvek bio otvoren i da nikada ništa nisam krio. Pirotom će vladati korupcija, kriminal, nepotizam, stranačko zapošljavanje. Znate kako se zapošljava u Pirotu iz jedne kancelarije. Znate kako se pakuju otkazi iz jedne kancelarije. Znate kako se vrše unapređenja iz jedne kancelarije. Sve iz jedne kancelarije. Ukoliko ste dobri sa pašom ovog grada, neće biti problema. Budete li štrčali, bit će velikih problema. Ja sam primer za to. Ukoliko pobede, punit ćete autobuse, ješćete sendviče, bit ćete ucenjivani, neki pretučeni. Imali smo situaciju da je jedan naš simpatizer u jednom selu pretučen samo zato što nas je sačekao i primio u selu i sa nama razgovarao. Je to povod da bude prebijen? Lopatama. Evo, pitam Vladana Vasića. Ja se za svoj život apsolutno ne bojim. Preživio sam sve. I sami znate kroz kakve sam situacije prošao. Bolje od mafije i nastradati, nego mafije i ljubiti skute i ruke. Ne krijem se iza slike vladara iz Beograda kao što to radi aktuelni gradonačelnik. U listi koju on vodi njegovog imena nema. Čovek koji posle 5 mandata i 20 godina vlasti čezne i žudi za 6. mandatom i 24 godine vlasti, nikada ne može biti moj ni koalicioni partner, ni bilo kakav predmet razgovora. Ukoliko ne budem dobro radio, podneću ostavku iz moralnih razloga, kao što sam podneo otkaz iz moralnih razloga. Da li pamtite da je neko iz bliskog okruženja Vladana Vasića ikada dao otkaz ili ostavku iz moralnih razloga? Ne.
Znate zašto? Zato što tamo morala nema. Od morala i od tog receptora za prijem morala, su operisani. Pirotu treba nezavisni, samostalni gradonačelnik, predstavnik svih Piroćanaca. Bravo! Pirotu ne treba lutak na koncu koji će dati ostavku onog trenutka kada Beograd telefonom od njega to zatraži. To govori o tome kome je dužan i kome polaže račune. Piroćanci su za njega glasali, ali nije dužan Piroćancima. Dužan je vladaru. To Pirotu ne treba. Ova 20-godišnja Šojićevska vlast u Pirotu, puna pranja para, lažnih udruženja, agencija, vađenja para iz budžeta, jednostavno mora da prestane. Kada sam trebao da imam sučeljavanje sa gospodinom Vasićem na televiziji, pozvan sam iz jedne pirotske televizije i saopšteno mi je da je sučeljavanje tog i tog datuma i dobio sam pitanje. Gospodin Vladan Vasić je izabrao televiziju na kojoj ćemo da nastupamo. Izabrao je novinara na koji će da vodi emisiju. Napisao pitanja. Poslao mi pitanja. Pristao sam, odustao. Došao sam na sučeljavanje, nije ga bilo. Njegovi saradnici preko društvenih mreža i preko portala mi postavljaju pitanja. A kada treba da se pojave u studiju i u uživu prenosu, mi to isto kažu, vrata televizije su zaključena. Nigde nikoga. Neću vas pozvati i pričati vam kako da glasate, smatram da su svi dovoljno inteligentni i da bi to bio možda uvredna inteligencija. Mogu da vam kažem kako ću glasati ja. To je lista broj 3, Pirot protiv nasilja na lokalu i broj 7, Srbije protiv nasilja u Beogradu. Vas pozivam... isključivo za te nekoliko sekunde iza paravana glasajte po savesti. Niko vas ne može uceniti i u te 3 sekunde ste vlasnici sudbine grada u narednom periodu. I na vama je. Odaberite onako kako mislite, odaberite po savesti. Što se mene lično tiče, dao sam maksimum. Dao sam sve od sebe. Došao sam do polovine i pružio ruku. U nedelju očekujem i vašu ruku sa druge strane, pa da slavimo pobedu, da otvorimo šampanjac i da mafiju oteramo tamo gde je mesto. Kada sam krenuo sada na ovaj skup, moja komšinica ispekla je medenjake sa ovim simbolom Pirot protiv nasilja. Ja mislim da nema ništa lepše nego tamo gde ste odrastali za 43 godine da vas ovako isprate i da vam kažu do pobede! Vidimo se u nedelju! I da pobedimo. Živeli!